Au, pedeste prijatelji, dobrodošli nazad u New Super Mario Bros. Za Wii. Ovako, u prošloj epizodi znate da se desila neka greška, tri epizode sam snimao. Nije nešto bilo kako treba, samo in-game sound bio, moje komentare su nekako nestale. I u prošloj epizodi smo završili čak 5 nevjerojatnih sveta za pola sata. Zamislite koji sam skiller postao. Znači, ovo sam još uradio u tih 3 epizoda, znači 1, 2, 3, 4 svetova. Pokušavat ću ovih 4 svetova da završim u ovoj epizodi. Dobro, čuti i piči. Ok, imam 82 života, 6, 1. Evo što se dešava ovde. Star konjeve. E, da, ovde mi fali jedna star konj. Znate što? Da, neću sad da vas spojlem. Čutiću. Mogu sam da vam kažem, treba nam propeller head. Inače to ne mere bez njega. I dobimo ga... Ajde, čutiću. A dobro, to nije spoiler. Dobimo ga veoma relativno na početku. I posle nikad više. Tako da, ako ne uspeš... od početka do kraja s njim, onda si se uhvatio za... Bob. I on je... nije tu. Opa, gde je? Moj... Wow, nijem teo da se sagne, nisam znao da ne može da se sagne. Kada ima ovog Coopera u ruci. Što mi ne kažete to? To su veoma važne informacije, prijatelji. Nemojte to držati za sebe. E da, Super Mario Bros. 1, kad si išao do gore, pao si opet dole. Znači, to je bilo tako i u prvom delu Super Mario. Znači, iz 1985. Ja, da li je ovde bio propeller? Namerno, namerno! Ako ste pratili jučernu epizodu, onda znate da nisam nikako spavao. Znači, umoran sam, ali htio sam ovo da završim da... ono, znate kako se kaže, šta god možeš danas da završiš, ne ostavi za sutra. I to je uvek moj moto već bio, znači uvek ja sam to tako uradio. I tako i svakome predlažem, znači šta god imaš danas da završiš, ne ostavi za sutra. Ovako, namjerao sam tamo ginuo prijatelji, jer nisam siguran da ćemo dobiti taj propeller head i nisam hteo da rizikujem bez veze. Mislim, nije da rizikujem, nego da idem do naprijed tamo i onda ga nema. Razumete? Tako da, ono. Wow, nemoj, majke ti. Da, nisam spavao nikako, prijatelji, i izvinjam se ako zvučim kao da sam izašao iz bunara. Ne, ovde dobiješ ipak ovo. Tamo nam... Nema veze, tamo gore ste videli ovaj star konj. Mi možemo da ga upecamo, veoma lepo sam ga se skillovao do gore skako sam sa ovog bullet billa, vidite, na ovog idiota i sa ovog idiota do gore do star konj. I tako sam je upe... Wow, zamo da palim, tako sam je upecao. Ali pošto sada stvarno nemam volje da to ponovno pokušavam, da izvršim to, ostavit ću za drugi put. Nemoj da mi zamravate, nisam spao nikako, prijatelj, ne bih ni znao kako bi uspeo sada. Vidite da non stop pričam samo da ne zaspim. E, ali zar nisam trebao ovde dobiti propeller? Nemoj da zajebavaš, znaš? Trebaš mi, e brate, ali stvarno, sećam se da je negde bio propeller, ali... Ali gde? Okej, tu nije. Tu, možda sam ga ovde dobio. Ne. Ovo su pare. Ovo nisam uspeo kad sam igrao prvi put, jer sam bio malo smotan. Pokušavat ću ovaj put da...
Ah, moraš biti dosta brži. Okej, to je samo radi aplauza. Pitam se da ćemo imati na kraju ove igre. A, da sam ja dobio ovde propeler. Vidi ga, nije htio da se drži. Ajoj. Svili ovo. Nije htio da se drži. Ama ne, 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 nisam ja dobio ovde propeler. Znam da sam ga dobio. Nema ga ni tamo. A, brate, a treba mi propeler za... Hajde da mi bar život. A ne pucaš. Treba mi propeler za zadnju star konj. Ovaj, zašto uvek kažem konj, brate? Uvek pobrkam posle star coin. Hajde da se slažemo na star coin. A vidite, sad ću vam pokažem gde. Vidite tamo gore i nikako ne možemo stići. Probala sam odavde nekako, ali ne može nikako. E, možda... Život, ja uplašim me, brate. Rekao, šta je sad, šta sam sad otkrio. Znači, ne znam, brate, mnogo je glupo. Ja trebao sam na početku negde da dobijem star coin. I, ne kontam zašto nisam dobio. Sećam se da... Wow, sećam se da... Ha, čekaj, no, nešto mi ode čudno. Hajde, dođi vam. Ok, ne ves. A, hoću da vidim što ima tu gore. Ok, nema ništa, nikako mi ne možemo da stignemo do tamo, prijatelj, do one star coin. Hej! Jau! Jau! Može! More da može tako, brate mili. Samo je zajbano. Ma da! Samo je dosta, dosta zajbano. Ako mene pitate. A što sam majmun? Mogu sam da uspem, jeste videli? A nemam sad više ledeni cvet. Ajoj. Ok, nema veze. Barem sada znam kako može bez ovog propeller head da pokupimo star konja. Baš sam konj. Fali nam ukupno dve star coineve. Ovaj, jao brate, ako ste pratili... jučernu epizodu, znate da ništa nisam spavao. A znate šta, idem ja do onog kraja tamo pa se vidimo. Tamo. Ok, prijatelji, pokušao sam, mnogo je teško. Uradit ću to kad budem imao ovaj propeller head. Ništa, idemo dalje, 6-2. Jednom, pa vidjeli se koliko sam imao života, jedno 78, tako nešto. I mnogo sam izgubio, mnogo. Pa nije lako, brate, nije baš jedno. E, šta ima tu gore? Mislim, ima tu isto neki ulaz, ali... Ne bih ja rekao. Ali to bi bilo stvarno... To bi bilo stvarno dobar štek. Dobar štek. Nešto mi se... Štuca. Berererere. Berererere. Moramo da se čuvamo. Jer oni su mnogo zajebani. E, to. Ledenjak. Ledenko. A, ovde sam također sve star coinove našao. A, negde ovde treba... Dobro, hajde, neću da spoilujem previše. Eno je tamo prva, ako ste videli.
Sad ćemo da je pokupimo. Ne! Znači, videli ste kako, znači uzimaš ovog, ali pogodi sam zid. Pucaš, baciš ga tamo, ovaj blok se razbi, ti samo klizaš unutra, pokupiš star coin. Ali, nećemo sad to da uradimo, pošto je već imamo. Barem sam pokušao. Hajde, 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 kad ste zapeli, hajde. Ovako. E, to. I, evo je. Ovako, sećam se da... Ovdje ima isto jedan veoma, veoma... Zajpan štek. E, pa, jao kako udari u zid. A ovdje su samo pare. Hajde, doći. Hoću život. Thank you. Wow! Nisam se nadao da će se vratiti. E, za ovo, za ovu star coin moramo da zaledimo piranju. Inače, ne može. A zašto ovo ne mogu da uzimam? Verovatno zato što je veliko, veliki blok. E, sad, ne znam gdje je to tačno bilo, ali ja mislim da je ovdje. Nisam siguran, ali čini mi se, da, tu je. Mora ovdje neka cev biti, brate. Samo što mnogo dugo traje. Dok stigneš do ceva. Do te ceva. Ali okej, ovako. Ovako, ali sigurno. Evo je. Evo je. Okej, tu je treća star coin. Čekaj malo. Da se ne... Zajebem. Ok, cool. Znači, to smo uspeli. Evo, brate, moram do Tot House da pokupim propeller. Ako Bog da, da ga dobijemo. Brate, koji stres, ste vidjeli ovo? Nisam znao što da stisnem od tolkog stresa. Ne mogu da verujem. Ne! Ne! Neću ovaj toliko daleko da bacam. Okej, neću. Jao, daj mi jednu bežurku. Hošu jednu bežurku. Nema ništa. Ne mogu da verujem da nemam bežurka. Pa se samo pare, brate. Okej. Hajde, dosta smo se zadržavali ovdje. Također ovdje smo sve pokupili. Sad sam ovaj prijatelj da nas ne ubije. To bi bilo mnogo ljubazno njega. Još malo pa ništa. Mario time. Mario time. Okej, ovo smo završili, idemo do 6-3. Ovdje sam isto naravno sve pokupio. Ali, skupljit ćemo ih ponovo. Ja osjećam se, ovo je mnogo lud level. Nije toliko loš, mnogo mi se svidio. Nije bio ni toliko lak, ako se dobro sećam.
A sad ono mi više nije zanimljivo, jel, ono, brate, razumete, a ne igram više to blind, mislim, samo ovo ne igram blind, ono ostalo je opet blind, naravno. A, ovdje nam treba pod hitno, ovaj vatrni cvet, jel, bez njega, imamo loše karte. Eno je tamo prva. Pokušat ćemo. Ali, okej, znam kako ćemo, ja ne mogu sad više, trebao sam da ga ubijem. E, čekaj malo, ovo je... Šta ima ovdje dole? Samo smrt ovdje dole čeka. A ovo je čisto za pare, verovatno. A, ne, mogli smo da se vratimo. Mogli smo da se vratimo i da pokupimo... ovaj... Okej, to sam teo. Jel, inače moraš na ovu saksiju i onda wall jump. Tako je najlakše. A, okej, razumijem zašto je ovo. Da bih mogu da skaču na njih. Cool. Da, vidite, ovo nas... ovaj drži nad vodi. Ovdje bi trebalo da dobijemo, eto. To volim. E, čekaj malo, nemoj da se dižiš. Opa, zajbano. A kako da... A, verovatno da zdoli. Jeli? Ne. Ne, kako ovo da uradimo? Aha, da, naravno, do zdole. Ovako. Ja mislim da je ovo... okej, ne vez, uglavnom da smo je pokupili. Pokupili. E, još malo pa ništa. Pa moram ja sve pare da pokupim. Da, njih ne, jao, mogli smo ovdje živo da pokupimo, da nisam... Ej, jbg, bio prebrz. A, vidi, vidi, secret. Ha, tamo je treća, verovatno ćemo ovdje dobiti opet, pa da, vatreni list. A, za treću mi moramo u onu drugu cev. Ali mislim da bez vatrenog lista ni ne bi mogla. Mao, mao. Pa da, ne bi mogli nikako. Eh, to. Ha, to je bila treća. Sorry, prijatelji, inače znate da sam mnogo uvijek sam raspoložen kad igram Super Mario, ali nisam spao ceo dan, brate, ne znam zašto nisam mogao nekako da spavam, ne mogu da pitaš zašto. A, okej, konta, mi moramo da dižemo tu vodu, da bih išli tamo, ali pitam se, šta ima još ovdje? A, tamo desno, izgleda nema ništa, ništa, onda hajmo gore. Ekstra, i ovaj svet smo završili, obavljat ćemo ipak još jedan, tako da ovo je inače treći bio, ali napravit ćemo ipak još jedan, prijatelj. Eto, 69 života. A, pokušavat ću do kraja ovog let's playa, da skupljam 99 života. Evo ovako, tamo još onaj svet sam uradio, ono kad nije radilo, i od
Od onda je sve blind, znači posle ovog svijeta je opet sve blind. Vidite da tamo se ono crveni. Ja sam tu pravio cut posle, ali nisam teo da ubacim dvorac u istu epizodu. Tako da sam teo da ostavim za sledeću. Ono kad sam, brate, gledao te tri epizode, imao sam šta da vidim, brate. Nešto nije bilo u redu, tako da in-game sound je bilo, a ono, brate, što je lupetam nije bilo. Tako da sam ono morao opet ponovno. E, to propele. Jao, moramo da ga čuvamo za svaku cenu. Znači, ja ne smemo da ga izgubimo, jer znate da ovde verovatno, pa da ovde će još biti po čim ima ove jabuke. Znači, ne smemo da ga izgubimo, jer... Dobro, nadam se da ćemo imati još jedan. Ovako, idem časku u Rickverc, da pokupim ove jabuke ili šta su, ovoče. I ovde sam našao sve star konjeve. Ne može da ih proguta tako brzo. Vratno ovde ima neki... Op! Propeler. O da, super. A nadam se da ih ja sačuvam do kraja. Ovako, ovo je prva. A, sećam se jednog mesta gde je mnogo, mnogo teško, ali dobro, neću da spojlim. A, čekimo što ima to, aha, možemo i gore. Možemo, bez problema. Ne bih ja bio, jao! Nemoj da mi ga diraš. Moj prijatelj. Znači, sebi prijatelja, znaš? Op, jao, nije mogu da se penje, ne verujem. A, znate mene, ja volim pare da skupljam. Mislim, u New Super Mario Bros. U nisam ni skupljao toliko pare, ali puno vas ste hteli, ono, da ostanem što duže. Tim svetu. U kojem smo igrali. U, brate, mogo sam, ali zajebo sam se tamo, ste videli. A neću tako da igram, ću ponovo. Ove platforme, prijatelji, verovali ili ne, ali one su bile i u Super Mario Bros. 1, znači u prvom delu Super Mario iz 85. Tamo su se prvi put pojavile te platforme. A, vidite tu dole, znači tu dole videli smo pare. I ovo će biti mnogo zajeban. Dobro je! Super. Okej, a ovdje bi trebalo druga da se nalazi, ako se ne varam. Još i moram da te ostavim čas ovdje. U stvari ne bi ni moru, jel, a pokupio bi ovako. Ali ne bi dobio ove pare, haha. Pare, pare, pare. Volim pare, pare. YouTube ništa ne daje, zato moram da igram. Mario, Mario, Mario. E, samo sekund. Ok, sorry ako nisam katovao ovo. A, što sam majmun. Da li ove platforme se opet pojavidu? Ja se sećam da me tako zajbo, a... Sjećam se da me tako zajebao ovaj Monty. Oni se zove Du Monty, ove krtice. I... Ono, stali su na platformu. I ono, brate. Ovde je treća. Vidite šta mislim, ovde su stali na platformu i ovu su sve spustili. I onda sam ja sa Yoshijem... Ono, u sprintu, brate. Od jedne platforme ili ove vage na drugu. I posle sam vidio da nestala ova druga vaga. Tako da, dobro su me zajbali. Ok, pokupili smo 74 života. E, sad imamo ovak propelera. Idemo časko još jednom do
onog prvog sveta tamo da, da pokušavam da pokupimo za nju Star Coin. Nadam se da će nam to uspeti. Mislim da je bilo... da, ovdje, super. Igraćemo zajedno to prijatelji, ovako nakon epizoda već gotova, tako da ako hoćete možete da ugasite, ako hoće da gleda, može naravno da ostaje sa mnom i da gleda ovaj haos ovdje. Wow, pazi ovo! Gde pronađeš život? Svaka mi čast. A nemoj to da radiš, mnogo se zajebavam, brate, majke. A čim imaš bolji item, brate, nekako brže igraš, nisi više toliko pažljiv. I to je mnogo velika greška. Majke mi. E da, evo je prva Starcoin, pošto joj nismo pokupili, evo sad jesmo, ono prvi put kad smo ono, prošli. Ne, dobre. Mario, ti stvarno voliš da živiš opasan život. Majke. Ste bili šta radu noge od ovih Koopera? Jao, dobre. Nadamo se da će uspeti, neću se falim. Jel znate šta se dešava kad se langoš fali? Ne moramo ništa da pokupimo, samo da preletimo prijatelji do kraja tamo. Naravno da sam mogu da katujem, ali lepše je kad igram sa vama. Ovdje ćemo dobiti još jedan život. Oh yeah! Sad dolazi mnogo zajebana pasaža. Naj, teža. Samo sekund. Okej, hajmo. Ovdje ću čekati par sekunde da se... Ju, brate, zamao da me pogodi. Jao, brate, slagni se. Da se malo smiri situacija. Verovo ili ne, ali to sam baš i teo. Brate, beži od njega. Moram da budem pažljiv, brate. Zato je toliko sporo igram. Sreća. Ali izgleda ćemo uspeti. Yes, baby! Ne! Nemoj sad da zasereš negde, molim te. Eto, prijatelj, našli smo i treću ovdje, konačno. Ma, ipak smo mi majstori. Ko kaže da je languš pokvaren jogurt? Okej, prijatelji, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite neki like, ako niste, onda dislike ostavite. Nemoj zaboraviti da šerujete klip sa prijateljima na Facebooku. Hvala vam puno za to i slušamo učenu decu. Vidimo se, čao!